Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan klip. Kao što piše u naslovu, danas ću vam predstaviti, reći šta je moj dream car. I malo ćemo pričati na tu temu, ali kao što naslov kaže, mene više interesuje da mi dole u komentarima napišete sad šta je vaš dream car, znači šta je vaš auto snova, koji je to model, šta vi volite i o čemu maštate, aj tako da kažem, znači šta bi bio vaš izbor povodom toga. Zanima me konkretno od vas što me pratite, da vidim šta vi jednostavno volite i šta je vaš auto iz snova. Da na samom početku napomenem, giveaway ili pokloni za vas je i dalje u toku i dalje će biti tu. Evo sad ću minut vam objasniti odmah na samom početku o čemu se radi. Znači svaki video koji dostigne 1000 lajkova, nekoga ću iz komentara izvući i dobit će određeni poklon. Da li će to biti neki novčani, da li će biti neki deo za automobil ili nešto, o tome ćemo se svemu zajedno dogovarati i bit će vam detaljno objavljeno na mom Instagram profilu. Kada neki video dostigne 1000 lajkova, ja ću paliti live na kanalu i direkt ću izvući nekoga iz komentara kao dobitnika. To je eto neki mali vid zahvalnosti prema vama što podržavate ovaj kanal. E sad da se vratimo na temu. Moj lični izbor auta iz snova je, ajde kažemo, Ford Sierra Cosworth. Znači to je auto, evo ovdje na slikama, i to je neki auto o kome ja maštam već od 16-17 godina. Da li će se desiti da ga posjedujem? Desit će se u jednom trenutku. Da li će to biti za godinu, 2, 5 ili 10, to ne znam ja sam, jer cene, evo jedan screenshot iz oglasa, rastu. Kad sam ja počeo da vozim neke 2010. godine, bilo je par primjeraka kod nas i ajde da kažem da išao sam da gledam jedan primjerak, tada je on, to je bilo negdje, slagaću vas, 2012-13. Igrom slučaja stupio sam u kontakt sa čovekom koji ima originalni primjerak, nisam mu ni verovao, čak dok mi nije poslao slike i nisam se uverio da je to, nije ni bio u oglasima. Otišao sam da ga onako pogledam, čisto jer voleo sam taj auto i dan danas ga volim, otišao sam da pogledam taj auto. Auto je bio u, ajde kažem, vrhunskoj opremi, stanju, bila je full koža, Recaro, sva 4 elektrokozača, klima, bla bla bla, gluposti, bio je u full opremi. Tada mi je čovjek tražio 2000 eura. Kada poredite ovu cenu iz oglasa što sam vam malo pre pokazao i tada to je smiješno. Ali, ja sam tada tek upisao fakultet, završio srednju školu, prosječna plata je tada bila 400-500 eura i to je bila suma koju ja nisam imao. Kada je prošlo nekih 8 mjeseci, kada sam pozvao čoveka, imao novac da ga kupim, auto je nažalost bio prodan. I onda mi se vrtelo u glavi da kako godine prolaze, cena auto raste, neće biti ništa od te kupovine, ali ne gubim nadu još uvijek. E sad, eto neki mali story time o autu mom iz snova, kako sam ga za malo kupio. Focusa trenutno koga vozim, dvojku restylinga, RS verzija mi je isto jedan od dream auta. Da ne bude da sam samo vezan za Forda, i da napomenem, moji auti iz snova nikad nisu bili supercar klasa, znači Lambo, Ferrari i ostalo, zato što sam uvijek smatrao nedostižnim, bile su ogromne cifre, ali u principu shvatio sam vremenom, posle par godina, da jednostavno me ne privlači to. Nisam ni rob brenda, da kažem Forda, jednostavno volim ga, broj 1 i to stoji, ali nisam ni rob brenda. Ima tu mnogo auta, recimo ne znam, Lancia Delta Integrale, Mercedes Evolucija, BMW, ali čak kako vreme prolazi nije više kockica M3 favorit, nego je neka E34 M5, možda i serija 5, to je to je ne 46, peta generacija BMW od 98. do 2001-2 godine, Aikula M5 V10, dobro čuveni. Onda kod Audi modela ima 2 hours later. Ima tu brdo auta, znači
nova Alfa sa 2.9 V6 Twin Turbo motorom, brutalan auto, to je nešto novije generacije. Doduše nisam ljubitelj ono što sad svi furaju RS6, to me toliko ne privlači. Sad sam nabrojio brdo auta, ima tu more, znači stvarno volim automobile i volim nešto neobično i ne svakidešnje. Tako da, eto, nabrojio sam nešto o sebi, ispričao i nakon svega, iako su godine tolike prošle i svašta sam nešto probao da vozim, imao sam prilike 3 različite Sierre Cosworth da vozim, čak i Escorta Coswortha, evo slike u kom sam se doduše vozio, nisam ga vozio, ali imao sam i tu priliku i posle svega što sam svašta nešto probao da vozim i dalje, valjda zbog tih dečačkih želja, Sierra Cosworth je ostala broj 1. Repliku jednu pravim prve generacije, ali dvojka je nekako uvek tu. Iako je manje popularna i od Keca Sierre i od Escorta RS Coswortha, ona mi je tu nekako ostala urezana i mislim da eto mogu nju izvući kao dream auto. Hoću, kao i što naslov kaže, da čujem šta vi volite i šta su vaše želje. Pišite mi dole u komentarima obavezno. To je eto nešto ukratko o ovome klipu. Znači, ispričao sam jednu priču o mom autu i šta ja sve volim i šta želim, iako je lista podugačka, ali ajde, napravio sam jednog favorita. Sad da čujem vas dole u komentarima. To je to, eto, za ovaj video. Za kraj, like, share, subscribe, kako to sve ide, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Do tad, čao!